Slovenija je imala početnu prednost, ali Srbija već u 10. minutu dolazi do vodstva, pa je na poluvremenu imala 2 gola prednosti i rezultat od 10:8. U drugom poluvremenu bilo je više preokreta. Najpre je Slovenija došla do vodstva, potom je Srbija vratila prednost da bi gosti u 55. minutu ponovo stekli 2 gola prednosti. Selektor rukometne reprezentacije Srbije Toni Đerone izrazio nadu da će u budućnosti srpski rukometaši dokazati kvalitet i vratiti se na mesto koje zaslužuju. Bila su to potpuno dva različita meča. Kod kuće smo igrali pod mnogo većim pritiskom. Promašili dosta toga, golman je odradio neverovatan posao. Slovenija je imala 2 gola prednosti. U ovakvim mečevima šanse su 50-50. Očekivali smo tako nešto s obzirom na kvalitet protivnika. Ova pobjeda nam je važna jer će nam dati samopouzdanje i rekao bih malo više mogućnosti da se pripremamo za ono što nas očekuje u budućnosti. Golman Srbije Dejan Milosavljev je u odlučujućim trenucima dao vetar u leđa sa igračima da dođu do pobede. On je rekao da su srpski rukometaši bili svesni da će u drugom susretu biti vrlo teško i dodao da je srećan što nisu dozvolili da Slovenija prelomi čuvajući zrelost i u odbrani i u napadu. Hteo bih da se zahvalim svim ljudima što su se odazvali i došli nas podrže. Atmosfera je bila neverovatna i uživali smo u svemu što smo danas u ovom danu doživjeli u Kragujevcu i hvala svim ljudima što su nas podržali, mislim i na celu Srbiju. Hteo bih da čestitam Sloveniji na dve jako teške utakmice. Znali smo da je to jedna od 10 najboljih reprezentacija na svetu i da neće biti lako u drugom meču. Mislim da smo ih u prvom meču malo iznenadili, da nisu očekivali da možemo da napravimo neke stvari koje smo mi uradili. Stvarno smo otrili sve karte u prvoj utakmici i u neku ruku to nam je prošlo. Gosti iz Slovenije su naglasili da su u Kragujevcu daleko bolje igrali nego u prvoj utakmici. Super je bila odbrana, borili smo se kolavi, ali malo smo imali opet probleme u realizaciji što se nam dešava već recimo od Italije, od ovih kvalifikacija što smo ranije imali. I dobro, imali smo danas svoje šanse, ali na kraju zasluženo napreduje Srbija, pobjedili su dve utakmice i to je to. Selektor rukometne reprezentacije Slovenije čestitao je Srbiji na plasmanu na svetsko prvenstvo i pobedama na dve utakmice. Dodao je da su Slovenci šansu prokockali u prvoj utakmici jer su bili u Grču. Znali smo da su jaka reprezentacija, rekao je Uroš Zorman, selektor rukometne reprezentacije Slovenije. Na kraju odlučili su ti, ajmo reći, detalji, ziceri, tehničke greške i tu je bila Srbija bolja i u oba dve utakmice pobjedila i tako zasluženo ide na svjetsko prvenstvo, tako da još jednom sve najbolje na prvenstvu i u budućnosti. Svetsko prvenstvo u rukometu igra se od 12. do 29. januara 2023. godine, a domaćini su Poljska i Švedska.